U toku je, gospodine Vasiću, jedna od najskupljih investicija u našem gradu, rekonstrukcija crkve stanice Berilovac. Vi ste upravo obišli veliko gradilište, razgovarali sa izvođačima radova, evo da čujemo vaše utiske. Pa moje utiske su dobre, mada koliko vidim ima ovde još dosta posla. Ono što je najvažnije je da je ova investicija blizu 1,5 miliona evra, da je dosta važna, fundamentalno važna za vodno snabdevanje našeg grada. I kao što vidite, ovde će biti ugrađeni nova oprema, novi filtri. Imali smo ranije u proteklom periodu nekad problema sa mutnoćom vode u slučaju velikih padavina. Ja sam siguran da će izgradnjom ove, mogu slobodno reći, fabrike vode, svi ti problemi biti otklonjeni i da će Pirot, kao što je i do sada imao zdravu, kvalitetnu pijaću vodu za ceo grad, imati to i u budući. To nam je cilj, to je završni projekat koji radimo zajedno sa KfW bankom, kao što sam rekao, vrednost je negde oko 1,5 miliona evra. Vidite da je ovde angažovano negde oko 30 radnika, da se radi u lepom vremenu, ali ima i dosta problema sa visokim nivom podzemnih voda, sa nekim nepredviđenim okolnostima u projektu, ali ja se nadam da će to sve biti završeno kako treba i nadam se da će jedinstvo iz Užice, koji je izvođač glavni, na dobra velika firma koja ima dosta iskustva na ovakvim poslovima, to sve izvesti do kraja kako treba. Svako veliko gradilište dovodi do upošljavanja radne snage. Jedinstvo iz Užica je glavni izvođač, ali ovde vidimo i ljude iz Pirota koji su upošljeni. Pa da, naravno, dakle, sve naše investicije koje mi finansiramo, bilo iz lokalnog budžeta, bilo iz budžeta javnih preduzeća, bilo iz nekih donatorskih sredstava koje se realizuju u Pirotu, upošljavaju radnu snagu lokalnu. Nekad su poslovi veliki, tako da su nosioci neke druge veće firme sa većim referencama, ali uglavnom poslovi na teritoriji grada upošljavaju lokalnu radnu snagu i budžet grada i budžet javnih preduzeća jeste jedan od generatora upošljavanja radne snage sa našim investicijama koje imamo u toku jedne godine.